Zlata Petrović mi je bila jedna od brojnih ljubavnica. Polivali su me 4 puta da se ne onesvestim. Neverovatna životna priča Mirka Kodića. Mirko Kodić danas važi za jednog od najpoznatijih harmonikaša na prostorima bivše Jugoslavije. Svoju prvu ploču snimio je 1976. godine, a samo 3 godine kasnije postao je deo estrade. Od tada mu se život menja iz korena. Pune 32 godine proveo je sa pokojnim Šabanom Šaulićem. Bio je zadužen za njegov orkestar, koji ga je pratio po celom svetu. Mirko Kodić je mnogim pevačima pomogao da se iznedre, a kako ističe njegov najveći uspeh je Svetlana Ceca Ražnatović, od koje je napravio regionalnu zvezdu. Da li vam nedostaje taj period 70. i 80. godina? Da, prvo jer nema više druženja kao tada. Nismo imali telefone, nego smo se nalazili u restoranu Šumatovac. Ako nema nikoga na kafi u 10 časova, odmah razmišljamo šta je sa njim. Sa jedne strane sam ja, Šaban Šaulić, Miroslav Ilić. Sa druge strane je Bora Čorba i kompanija. Jednom prilikom je Zoran Kalezić rekao da ako hoćeš da prepoznaš ko su narodnjaci, a ko zabavnjaci, samo uđeš u baštu restorana Šumatovac i vidiš ko jede kolenice i pije vino, to su narodnjaci, a ko pije kiselu vodu, to su zabavnjaci. Ovi mladi danas ne znaju da se ponašaju, da se ophode prema narodu. Oni beže od naroda, misle da znaju sve, a u stvari veoma malo znaju. Nas je školovala ulica, ali na pravi način. Mi kada smo pili, ja ne pijem već 8 godina, ali kada smo pili, mi smo meračili. Ovi danas se takmiče ko će da popije više. Mi smo znali da pijemo po 2-3 dana, ali ne idemo pijani kući. Sa Šabanom Šaulićem sam proveo 32 godine. Najviše smo radili i okumili se. To je bio Rade Vučković, Safet Isović, Lepa Lukić. Ja sam tada bio klinac. Slušao sam šta oni pričaju i nisam držao govore. Koliko je bilo teško tada napraviti veliko ime? Mnogo. Bio sam dečak, seljačić iz Jasenova, selo kod Svilajnca. Učio sam da sviram harmoniku u Požarevcu i došao sam sa 16 godina da snimim ploču sa 2 kola. Ja sam to snimio za 15 minuta, a snimatelj Aca Radojičić je u jednoj izjavi rekao da sam ja fenomen zato što sam najbrže snimio jednu ploču u njegovoj karijeri. Mnogo sam vežbao tada, od 10 do 12 sati dnevno. Onda sam ušao među Tigrove, Ajkule u Beogradu. To su bili moji prijatelji, Ljubiša Pavković, Branimir Đokić, mnogo od njih. Ali za vreme snimanja te ploče u tih 15 minuta ulazi lik koga, kada sam video, noge su mi se ocekle. To je bio moj kum, Boki Milošević. Prišao mi je i pita me, mali, kako se zoveš? Ja kažem Mirko. Kaže mu da sam sa Resave, a on me pita šta radim preko sutra. Ja kažem da vežbam. Tada me pitao da li mogu da dođem preko sutra da sviram uživo u jednoj emisiji koja će ići pred Dnevnik. Tada je postojao samo RTS 1 i RTS 2, a na televiziji se pojavljivao samo Tito i još neko eventualno. Od toga dana posle te emisije okreće mi se život. Onda sam otišao u vojsku, a kada sam se vratio bio sam kući 2 dana i onda sam se preselio u Beograd. Spavao sam u pošti u ulici Majke Jevrosime. Tamo sam bio 5-6 meseci. Išao sam na probe na radioteleviziju Beograd. Boki Milošević mi je pomogao da se notalno opismenim. Učio me kako da se ponašam, kako da pričam sa voditeljima i eto, postao sam Mirko Kodić.
Kada ste došli na estradu? Godine 1979. U prvu ploču sam snimio 1976. Već tada su govorili da se pojavio neko sa posebnim stilom sviranja. Razlikovao sam se od tadašnjih harmonikaša. To je bio moj spas. Davne 1979. snimio sam 10 numera i svih 10 su bili hit. U estradnim krugovima važite za velikog zavodnika. Da li ste nekada imali ljubavnice? Ne znam. One su izabrale mene, a ne ja njih. Od muzike nisam imao vremena. One su same dolazile. Popularnost. Bio sam šarmantan u mladosti. Nisam bio glup. Tada se nije gledalo da li imaš pare ili ne. Žene me vole. Vole me i danas. Ja protiv toga ne mogu. Ima jedna izreka. Žene, bežite, ide Mirko Kodić i Zdravko Čolić. U ovim godinama mi to imponuje, a tada mi to nije značilo. Živeo sam život, nisam imao poroke. Voleo sam malo da popijem, malo da kockam. Verovatno ne bih ni postigao ovaj uspeh da sam imao veće poroke. Da li ste imali ljubavnice dok ste bili u braku? Imao sam, neću da imenujem, ali eto pozdravit ću Zlatu Petrović. Ona je sada prijateljica moje supruge. Ona je faca, voli moju suprugu Silviju, Gocu Božinovsku i Ivanesu Šokčić. Ona je takav lik. Kada sam imao nesrećan slučaj sa nogom, ona je prva došla kod mene kući. Donela 2 torbe voća i povrća i stavila 500 evra na sto. Ja kažem, imam pare, ne treba. A ona mi kaže, neka se nađe. Ona se zeza sa mojom ženom. Zlata je normalan lik, nije budala. A imao sam i budale koje sam odbacio iz svog života. One su bile sa mnom, samo da se hvale da su bile sa mnom. Zašto se ugasila ljubav sa Zlatom Petrović? Ugasila se ljubav. To je trajalo 8-9 meseci i to je to. Ljubav dok traje, traje. Ja sam živeo i živim u braku dok volim. Moju suprugu Silviju najviše volim. Sa Jasnom sam ostao dobar, jer sam sa njom imao sina Aleksandra. Prva supruga Ljilja sada živi u Francuskoj. Sa njom sam također dobar. Imam sina Vladimira. To nas veže. Mi smo normalni i treba da funkcionišemo. Kod ovih mladih to ne pije vodu i tu je greška. Ti moraš da imaš na okupu sve. Ja sam jednom slavio rođendan i okupio sam sve žene i decu na čelu stola Mirko Kodić. Bili ste na sahrani sina vašeg prijatelja Enesa Begovića. Da li ste sa njim sada u kontaktu? Pre 2 mjeseca sam bio na sahrani njegovog sina koji je umro od teške bolesti. Keba i ja smo jedini otišli. On kada je video mene, samo je viknuo Mirko. Želi mu da se oporavi. Dosta je pao u depresiju. Želi mu brz oporavak. Povukao se u sebe. Dobio je unuka posle smrti sina. To je velika tragedija, a posle toga i velika sreća. Hoću da idem u Sarajevo. Želim da vidim da li će nastaviti karijeru. On je sigurno jedan od najboljih pevača u Bosni. Kako ste reagovali kada ste dobili informacije da je poginuo vaš kum Šaban Šaulić? Dan pre toga i sutradan treba da sviramo do 6 uveče. Ja sam ustao oko 10 ujutru. Čuo sam se sa suprugom da se javim da sam spavao i ona me pita da li znam šta se desilo. Kaže mi da je poginuo kum Šaban Šaulić u Nemačkoj. Mene su toga dana na svadbi polivali 4-5 puta. To je bila romska svadba, a oni iz poštovanja prema njemu naručuju pesmu za pesmom njegovu. Dođe druga, treća pesma, a meni muka. Pobelim, spustim harmoniku. Poliju me i izvedu napolje. U 6 uveče sam krenuo iz Zagreba. Došao sam kući i rekao ženi, idemo kod Šaulića. Kuma Goca kada me vidjela, samo je vrisnula i rekla, Mirko,
nema više mog Šabana. Na dan sahrane mene Goca zamoli da odsviram pesmu Ne plači dušo, ja ću ti doći. Pita me Goca da li mogu psihički. Ja kažem da mogu. Tu je bio Aca Sofronijević, Miša Mijatović. Ja sam bio obučen u crno odelo. Bio sam na čelu tih harmonikaša. Stao sam na stepenik više od njih. Svirao sam sa nekim poluosmehom. Osećao sam da je on tu pored mene, da peva sa mnom tu pesmu. To je nešto čudno. Ne mogu da objasnim koji je to osjećaj. Nijednog momenta nisam razmišljao da je on dole. Razmišljao sam da će početi da peva sa nama. Neke moje kolege pa i novinari su rekli da sam ja imao osmeh na licu. Oni ne shvataju da sam u tom najtežem momentu za mene i porodicu Šaulić bio ponosan što ja sviram tu pesmu. Ne znam to da objasnim, kao da sam osetio njegovo prisustvo. Mirko Kodić je najavio i da će napisati knjigu o svom životu, koje će ispričati najsjetnije detalje svog života.